Posle razgovora Aleksandra Vučića s predstavnicima kosovskih Srba i međunarodne zajednice na severu Kosova, uklonjene su sve barikade. A borit ćemo se. To je ono što im obećavam. To je ono što sam obećao i našem narodu na Kosovu i Metohiji. Znate li zašto su mi poverovali, a niko nije bio za skidanje barikada od njih? Niko u narodu nije bio. Pa zato što su videli koliko sam se borio. Jer smo mi prethodnu noć su slušali kako to izgleda i kako izgledaju ti razgovori. U papirima koji su u izjavama koje su dali zajednički Evropska unija i Sjedinjene Američke Države, dakle, Evropska komisija, vlada Evropske unije i vlada Sjedinjenih Američkih Država, kao i KFOR, dakle NATO. Bile su dve izjave, jedna je zajednička izjava Evropljana i Amerikanaca, jedna je NATO izjava. U obe te izjave ne postoji da analiziramo šta je to loše za Srbe, ništa. Nema ni jedna tačka kojom se umanjuju prava Srba i koje se Srbima nameće bilo koja obaveza. Očekujem da mi u prvoj polovini januara dođu i velikani i velikaši iz sveta da mi održe Vakelovu. Kako moramo da postignemo taj sporazum koji se njima sviđa, koji izaziva tako osmeh i podsmeh na licu ljudi iz N1. A vidite, to kod nas, ne nego sam ja ćorav i glup, a kod mene izaziva mučninu uvek. Ali mi je to posao, pa ću ja lepo da ih dočekam, pa ću da se pravim kako mi je mnogo lepo, kako sam baš uživao u tim divnim razgovorima i tako. Premijer Kosova Albin Kurti izjavio je da nije bilo tajnog dogovora za uklanjanje barikada na severu i da je jedina garancija koju su dali međunarodnim predstavnicima bila da ne postoje spiskovi za hapšenje. U intervjuu za Kosova Press Kurti odbacio navode da je dao garancije za formiranje zajednice srpskih opština sa srpskom većinom. Ključna tema švedskog predsedavanja u oblasti spoljne i bezbednosne politike biće doprinos ujedinjenoj, angažovanoj i bezbednoj Evropskoj uniji, kojoj Zapadni Balkan i Srbija veoma pripadaju, izjavila je ambasadorka Švedske Annika Ben-David, čija zemlja od 1. januara predsedava Unijom. Četvrta sednica drugog redovnog zasedanja parlamenta 26. decembra prekinuta je zbog izjave ministra Aleksandra Martinovića. Vodite računa o svojim rečima, ako želite. Ako ne želite, vi nastavite i dalje da seirite i da se radujete kad neko u Srbiji umre, kad se prevrni neka cisterna, kad padne neki helikopter, ali sve dok budete vodili takvu politiku, kao što je rekao jedan vaš kolega, hoćete da demontirate vlast Srpske napredne stranke, hoćete, ali to morate da uradite na izborima. Pa neće narod da glasa za one koji se raduju nečijoj smrti. Pa neće narod da glasa za one koji se raduju kad se prevrne cisterna. Pa neće ljudi da se raduju kad neko pogine. Vi se tome radujete. Vi biste da se bavite politikom na tim temama. To je vaš problem. U normalnoj državi takav čovek nikada ne bi mogao da bude ministar. Takav čovjek bi istog momenta morao da bude udaljen sa sednice vlade i njegova karijera bi bila zatvorena. Zato što, kako kaže stara rimska poslovica, teže je vladati sobom nego gradom. Splav Freestyler gotovo je potpuno potonuo tokom novogodišnje noći. Navodno je na splavu bilo mnogo više gostiju nego što je dozvoljeno. U centru Beograda postavljena je novogodišnja jelka Poklon Rusije Srbiji. Trojica muškaraca čuvala su jelku 27. decembra, a na pitanje Foneta šta rade, rekli su da rade svoj posao. Pesnici su posebni ljudi, ne liče na ostale, najviše po tome što pet para ne daju na to šta je za njih korisno, zdravo, šta posjeduju, šta o njima misle drugi. Oni imaju svoju pesničku dušu koja ih vodi kuda ona želi, pa se pesnikov put zapravo ne dovodi u pitanje.